Ćao, dragi moji, evo da vam se javim. Srki je otišao i rešila sam da vam snim jedan klip da pogledate. To će kod vas biti drugi dan Božića za pravoslavne vernike i svima srećan Božić i Hristos se rodi. Želim vam sve najlepše u ovoj godini u kojoj smo već ušli. Tako da ova godina je počela dobro za nas. Imamo neke planove, imamo nešto što treba da se desi, a vezano je isto i za posao, Srđanov, naravno moja radna dozvola, predajemo za PR, sve nekako treba da se desi, u martu ide taksa godišnja, tako da taj prvi početak godine je onako lep za nas. Htela sam danas da vam pričam o temi, vidite i sami u naslovu, a to je da li su bolji Kanađani ili su bolji Balkanci? Da li su gluplji Kanađani ili su gluplji Balkanci? Da li su uspešniji Kanađani ili su uspešniji Balkanci? Sada ja malo filozofiram, ali tema je moje mišljenje na tu temu i jednostavno nešto što sam ja doživjela ovde, nešto što se meni desilo ovde, a vezano je za Kanađane kao i za naše ljude, to jest Balkance. Ne znam šta bih vam rekla. Prvi susret sa Kanadom je bio apsolutno nestvaran. Došli smo ovde i dočekali su nas kao da nam je suđeno da budemo ovde, kao da treba da budemo ovde i kao da smo došli kod nekih rođaka koji nas mnogo vole i kao da smo došli kod nekih prijatelja koji su jedva dočekali da nas vide. Tako sam se ja osjećala sa potpunim strancima ovde, koji su pritom, znači, hoću da kažem, kada kažem Kanađani, onda mislim na drugu, treću generaciju, znači ljudi koji su se rodili ovde. Ne mislim na Kanađane koji su ovde 10 i 20 godina i koji su poreklom Indijci ili Mirci ili Srbi ili Bosanci ili svejedno. Znači, mislim stvarno na Kanađane koji su ovde već 100 godina. Ajde da kažem, pošto država postoji 150, koliko sam ja upoznata, a morat ću sve da naučim da bi dobila pasoš. Celu njihovu istoriju. Tako da, stvarno smo dočekani od strane tih ljudi kao da smo jako dobrodošli i svi su nam poželeli ono sve najbolje. Što se tiče naših ljudi, takođe, ne mogu da kažem zaista ono što nije. Naši ljudi koje smo upoznali ono na prvu kad smo ušli u Kanadu, to su bili ljudi koji su ovde, neki su bili 5 godina, neki su bili 10, a neki su, boga mi, bili 18 godina ovde. I to su ljudi koji su nam se našli, to su ljudi koji su nam pomogli, to su ljudi koji su nam pozajmili novac kad nam je trebao, to su ljudi koji su nam dopremili sve stvari iz Vancouvera, pritom da nam nisu uzeli novac za U-Haul, da, tako se zove, iznajmili su kamion, sve stvari su nam nabavili, odnosno moja drugarica Aleksandra se potrudila da pronađe nekoga ko ima stvari koje su nama ono najpotrebnije. Da kažem, eto, kupili smo krevete, kupili smo tu neku tehniku, televizor, ali smo isto tako od Kanađana dobili set za terasu, dobili smo mikrotalasnu od Kanađana, a naši ljudi su nam doneli trpezarijski sto, ovaj mali stočić ovde koji dan danas koristimo. Ali mi smo kupovali televizor, recimo televizore, sada imamo čak 3 televizora, kupovali smo sve što nam treba od tehnike, ali kažem vam, prvi onaj udar, samo smo u IKEA i maltene kupili 2 kreveta za nas troje i to je bilo to, sve ostalo smo dobili, stvarno im se zahvaljujem i eto,
hoću da uporedim i da kažem da nismo imali loše iskustva ni sa jednima, ni sa drugima. Kanađani su nam bukvalno izašli u susret pre nego što smo upoznali naše ljude ovde i njima se zahvaljujem, a da oni ni ne gledaju, niti razumeju o čemu se radi, ali u principu hoću da vam kažem da nisu Kanađani hladni, da nisu Kanađani ljudi koji neće da vam pomognu i da nisu Kanađani ti koji će vas gledati kao neke ljude koji su došli od nekle, ko zna gde, ne znaju ni oni odakle smo. Otvorenog srca su bili u samom startu. I jedni i drugi. Slušam razne priče na internetu i to me jako povređuje. Povređuje me kada neko kaže da su Kanađani retardirani, kada neko kaže da su Kanađani glupi. Ja sam pre govorila, ako zaista jeste tako, onda je to super. Ne trebate uopšte da razmišljate negativno o tome, jer to je naša prednost ako su oni retardirani i ako su oni glupi. Ali ja ne mislim tako. Ne mislim tako zato što ti naši ljudi koji misle to mešaju babe i žabe. Mešaju ljude koji su rođeni u jednoj bogatoj, normalnoj zemlji, bez trzavica, bez ratova, bez praznih prodavnica, bez nemaštine, bez borbe za goli život i za opstanak. Ne, oni tako nisu rasli. Oni su jednostavno od rođenja dobijali od države pomoć, njihovi roditelji imaju fond za njihov koledž, kada oni napune 18 godina, oni dobijaju preko 100.000 dolara, imaju na svom računu, i to znam provereno, zbog toga što smo proveli određeni period sa Kanađanima koji su imali tinejdžera koji je završavao srednju školu i mama mu je pretila, ako ne upiše koleđ, tih 100.000 dolara su moji, nisu tvoji, zato što je to od njegovog rođenja, pritom i država učestvuje u tome ukoliko Kanađanin koji je rođen ovde želi da se školuje dalje. Mislim, to su stvarno neke priče koje mene užasavaju. To su priče koje su toliko primitivne da ja nemam uopšte reči da neko može, naravno, vidite, u svakoj naciji postoje retardirani, pametni, glupi, znači ne možemo da kvalifikujemo naciju na osnovu dva čoveka koja smo upoznali, a da su Kanađani. To mi je potpuno bez veze. Opet kažem, možda se neko ne složi sa mojim mišljenjem, ovo je zaista moje mišljenje, izgrađeno na 2,5 godine života ovde. Htela sam još nešto da vam kažem, a to je ono što će vas možda ubediti u ovu moju priču. Zamislite situaciju sledeću, obrnutu. Zamislite da je Srbija Balkan, ajde, ceo Balkan, da kažem Jugoslavija, ajde da se vratim, da smo Jugoslavija. Zamislite da je ta država bogata, uređena savršeno, da ljudi nemaju problem sa ono najosnovnijim stvarima u životu, a to je gde će na letovanje, da li mogu da otputuju na Havaje ili ne, u Meksiko, da li mogu da se hrane onako kako žele da se hrane, da li mogu da šalju svoju decu u inostranstvo na školovanje. Znači sad zamislite savršenu jednu državu koja je pritom Balkan. Znači, Srbija, Hrvatska, Bosna, Makedonija, izvan Sloveniju, ajde, oni ni ne gledaju nas, niti imaju pojma o čemu ja pričam. I sada, ta zemlja je, ta idealna zemlja, je imigrantska zemlja. Svi žele da dođu na Balkan da žive. Zamislite,
žele ljudi da se presele iz svih delova sveta i da dođu da žive. Kako bi ih dočekali mi Balkanci? A iskreno, evo ja ću da budem 100% iskrena sada, jer ja sam uvek bila lokal patriota. Ja bih rekla, šta dovode ove ljude? Šta će mi toliki ljudi, toliki stranci, da mi uzimaju posao, da mom detetu zauzimaju mesto na koleđu, na fakultetu? To smo govorili, i te kako smo to govorili za neke ljude, za izbeglice. Zauzimaju deci mojoj mesto na fakultetu, pre će njih da prime nego mene, zato što su refugee, ne trebaju nam oni, koriste naše žene, iskorišćavaju naše žene za papire, zamislite, oni se žene našim ženama samo da bi dobili papire, jer naša zemlja je savršena za život, Balkan je savršen za život. Jeste shvatili poentu? Da, tako bi mi odreagovali. Ja prva. Zato što znam kako sam reagovala i znam zbog čega sam i napustila svoju zemlju kada sam shvatila da se cijela Srbija svela na Beograd i da je to jedini grad. Realno, nisam ja imala ništa protiv tih ljudi koji dolaze, da zato što sam ja realno znala da ni u jednom drugom gradu neće moći da prosperiraju, da napreduju, da nađu bolji posao, da imaju bolju platu. Meni je to potpuno bilo jasno. Cijela Srbija se svela na Beograd i cijeloj Srbiji je bila poenta kako doći u Beograd. I onda je Beograd jednostavno krenuo da se puni. Previše ljudi, previše automobila na ulicama, previše novih zgrada. Znači, tu više nema gde da se prođe, tu više nemate prostora da dišete. I to isto onu priču mogu da kažem, da, oni možda zauzimaju radna mesta rođenim Beograđanima, ali ko im je kriv kad su rođeni Beograđani možda nesposobni? A ovi koji dođu sa strane se bore, kao što mi koji smo došli u Kanadu se borimo, a oni ovde nemaju potrebu da se bore, jer ovo je njihova zemlja, oni su ovde rođeni, i oni su od svoje zemlje dobili sve ono što im sleduje. Mi nismo sve to dobili. Mi i ovo što dobijemo za nas je wow. Znači, ta zemlja mi nešto daje, a ja sam pritom stranac u njoj. To je priča koja je već ispričana. Ja sam tu priču ispričala. Tako da, vrlo dobro znamo kako bi se mi ponašali prema zemlji, prema ljudima, da je naša zemlja imigrantska i da je naša zemlja ta u koju svi žele da dođu. Potpuno suprotno od ljudi koji se ponašaju prema nama ovde. U Evropi je potpuno drugačije, da, znam. U Evropi se užasno ponašaju prema ljudima koji dolaze da rade. I to je taj mentalitet evropski. Ovde je sasvim drugačije. Ljudi, ja vama ne mogu da objasnim šta se nama događa. Znači, na dnevnom nivou doživim neki šok. Mislim, nije to šok, sad sam se već navikla, ali evo, pre neki dan odlazimo u Superstore i sad kao trebam da kupujemo i naša stalna naša greška je nikad nemamo keša, nikad nemamo kese. U Walmartu više ne daju kese, nego moraš da nosiš od kuće kese. I sad ja imam milijardu kesa jer naručujem online i meni svaki put u tim platnenim recyclable kesama donose. Ja ih imam milion, ali ja kad krenem u kupovinu, ja se nikad ne setim tih kesa. Kao isto tako kad krenem u kupovinu za ona kolica, u Walmartu se plaća dolar, kako se zove ta kolica, posle vratite i uzmete svoj dolar, ali postoje ljudi koji ako nemate dolar, vam izvode kolica i daju vam. Međutim, u Superstoru nema. I naravno, izlazimo iz auta i prvo ono se pogledamo, ja i Srđan kao da, naravno, nemamo dolar i da, naravno, nemamo kese. Jer smo prosto takvi, neorganizovani, sve navrat na nos i tako živimo. To smo mi. I sad ja bauljam po mom rancu, Srđan gleda, staje auto pored nas. I dečko drži dolar u ruci i kaže, do you need loonie? Ja?
mislim, ja kao, yes, thank you so much, ja ne znam šta da radim, čoči, čovjek nam da, mislim, pazite, nije poenta u novcu, ovde dolar ne vredi ništa, nego u Srbiji se niko ne bi ni okrenuo da te pogleda, a kamo li da skonta šta tebi u tom trenutku fali i da li ti možda pomoć treba neka. To je velika razlika između njih i nas. Isto tako u Kosku nam se desilo da je, to smo i snimili, kad smo snimali Kosko, da je žena htjela da nam vrati kolica na mesto, zato što je, eto, upravo tu prolazila, videla je da mi tovarimo robu u naš auto i bila je u fazonu, e pa ja idem ka Kosku, kao, mogu ja da vam povezem kolica, da se ne bi vraćali. Ja sam se razmišljala, zašto bi ova žena nama vozila kolica, mislim, ne razumem. U Kosku su besplatna kolica, tako da nema nikakav novac da se vadi, tako da ona je to uradila samo dobre volje. To su neke, tako neke sitnice, ali koje se dešavaju stalno. I onda mi neko kaže, Kanađani su retardirani ili Kanađani su glupi. Ne, Kanađani uopšte nisu glupi. I naravno postoje, znate kakva je ovo zemlja, postoji puno i homelessa i ljudi bez kuće i sve ostalo. Ali mi smo upoznali puno Kanađana koji su jako uspešni. Ne puno Kanađana koji su jako uspešni, nego svi Kanađani koji poznajem su jako uspešni. Njihove dnevnice su neverovatne. Nešto o čemu mi sada sanjamo. Primer, ovde je procurela nam je cela zgrada, nam je od krova, kako se zove, napravio se neki haos, ne konkretno u našem stanu, ali iz našeg stana na drugi sprat je ženi poplavilo sve, a pritom mi nemamo nigde odakle je poplavilo. Došao je vodoinstalater, i našao je problem kod mašine za pranje sudova. I ja sam tu zvala Johna, ovog koji nam izdaje stano, i John je rekao, naravno, brate, buši, seci, nećemo da poplavimo zgradu, mislim, normalno, uradi šta treba da se uradi. I on je tu drndo iz druge strane zida, on je napravio ogromnu rupu da bi to nešto sanirao, i onda je to samo ovako stavio, vratio to, i to je ostalo ovako kocka, i to je sve bilo otprilike pola sata do 45 minuta, popio pivo sa Srđanom, iščeskao se sa Srđanom i rekao Srđanu da je njegov sat $135. Takođe, Ted, naš drug s kojim smo proveli 15 dana u karantinu, on se bavi kamenje. Ovde su kuće dosta prave ovi sada indici u kamenu, onako da bude lepo, i staze i sve to, on se time bavi. Čovjek radi ponedeljak, utorak i sredu. Četvrtak ponekad, petak nikad. Radi u firmi, radi privatno. Ima para dovoljno da odlično živi i jednostavno ne radi 12 sati kao mi kada dođemo ovde pa želimo svaki dolar da uštedimo. Treći primer, Kristi, naša drugarica, živi kod Željka u zgradi, njen muž je recimo Indijac i on je profesor na koleđu ovde u Abbotsfordu. Je Fraser College, Fraser University se nalazi ovde kod nas. Tako da, ja ne znam o kojim Kanađanima oni pričaju i koji su to retardirani Kanađani. Ja takve nisam upoznala. Svi ovi ljudi ovde oko nas u zgradi su predivni. I da, jesu malo antisocijalni u smislu, ni oni da se nešto sada druže, da ispijaju kafe. Samo ne ispijaju kafe, ali roštiljaju, ali idu na jezera, ali se druže porodično. Znači, rade sve što rade normalni ljudi. Sve ovo vam pričam zbog toga što ne mogu da podnesem da jednostavno ljudi pričaju stvari o kojima ništa ne znaju. Pritom su u Kanadi ne snima puno ljudi, snimaju uglavnom kamionđije, ja mislim smo mi jedini kanal koji snima, da kažem, život u Kanadi i eto posao u Kanadi i obećavam sledeći klip će biti vezano za poslove, jako puno poslova imam i se počinje sada polako da se odvija, tako da bit će svega za one koji žele da dođu u Kanadu. Ali jednostavno iritiraju me ljudi koji jednostavno pričaju nešto na osnovu jednog čoveka. Ja sam 2,5 godine u Kanadi skoro i nije da sam upoznala jednog čoveka koji je Kanađanin. Tako da, mislim da moja priča ima neku osnovu. Isto tako,
Malo duži će kliv biti, zato što ja nemam nikakve beleške, pa da bih skratila sve to. Što se tiče engleskog jezika, nije važno da puno zna, nije važno da savršeno pričate engleski kada ovde dođete, važno je da što više komunicirate na engleskom kada dođete. Šta to znači? Pa to znači da ne trebate da se učaurite u svoju zajednicu, da li srpsku, da li muslimansku, da li hrvatsku, katoličku, sve jedno. Ne trebate da se učaurite, trebate da vodite računa da što manje radite sa našim ljudima, da biste radili sa strancima, da bi mogli da komunicirate na engleskom. Nažalost, ja nemam radnu dozvolu i nisam radila, ali sam jako puno komunicirala preko telefona, lično, ovako, onako, sa našim advokatom i sa ljudima iz firme Srđanove. Tako da, moj engleski je napredovao, ali ja to ne primećujem, recimo. Ja i dalje imam taj gard da ja ne znam engleski. I pre neki dan mi se desilo da sam otišla na pumpu, Srđan je sipao gorivo, ja sam otišla da kupim cigare i dečko prodaje cigare i sad ja imam pričam o koje cigare da uzim, pošto nemaju te koje ja uzimam. I on meni kaže, ja mu kažem da hoću neke jače, on mi preporuči neke, kaže on meni, jer živite vi ovde u Abotsvrdu? Ja kažem, pa da, mi smo ovde već 2 godine. I sad sve vreme komuniciramo, naravno, na engleskom. O, stvarno, kao, ove, odakle ste? Ja kažem, iz Evrope. Kaže on, pa odakle iz Evrope? Ja kažem, iz Srbije, ali verovatno ne znate gde je to. Kaže on, ja sam iz Engleske, ja sam iz Velike Britanije, iz Londona, kako ne znam, Jugoslavija, Srbija, bombardovanje, Kosovo. Krenu on meni da nabraja, rekao, wow, ne mogu da verujem da neko zna sve to. I tu krenem da pričam sa njim i pričamo tako bez veze. Tako, i on meni kaže u jednom trenutku, pazite, to je čovjek koji je Englez. Znači, njegov maternji jezik je engleski. Bila sam ponosna zaista na sebe i eto, zato vam to pričam, zato što jednostavno moram malo da se pohvalim. On je meni rekao u jednom trenutku, ti govoriš savršeno engleski. Ja kažem, no, nije moj engleski uopšte savršen. Kaže on, ne, ne, ti uopšte nemaš ono, ja sam ovde 20 godina i susrećem se sa mnogo ljudi koji su tek došli, ili koji su tu 2 godine, ili su koji su to 5 godina. Ti uopšte nemaš to. Ti tako, dun, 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 ispričaš ti sve na engleskom, nemaš prekida u tome. Mislim da ćeš moći jako dobar posao ovde da nađeš, s obzirom na tvoje engleske sposobnosti. Tako da, Mirjana Ćorilić, vidiš, možda bi moj engleski iz tvoje perspektive bio oh my god, ali iz njegove perspektive koji eto tu živi, jeste u to maternji jezik i sve to, ali jednostavno gleda ljude koji nemaju pojma, a tu su već godinama, i za njega sam ja otkriće u smislu ti super pričaš, ti nemaš ono da se zaustavljaš, da ti možeš super posao, super plaćen posao da nađeš zbog znanja jezika. I zato kažem svim ljudima, ne ljudima, uglavnom ženama, zato što, verovali ili ne, da, mislim, patrijarhat je svuda u svetu, pa i u Kanadi, tako da odmah da vam kažem da sve glavne poslove i uvek su nosioci vize muškarci, radne vize. Pričam sad o radnim vizama, i onda žene dolaze uz njih. I te žene dođu i ne znaju engleski, i ne potrude se da ga nauče. Ja kažem Srđanu, sada kad budeš otišao, to je bilo još odavno, sam mu rekla, dok je, tek kad je došao, sad ću da upalim YouTube i zaista želim da još malo svoj jezik nekako, da mi uznapreduje još malo, jer zašto da ne? Mnogo mi je siromašan u smislu reči. Nemam puno reči ja u svom vokabularu engleskom koje bih mogla zaista da koristim, ali isto tako imam ih mnogo više nego kad smo došli. Tako da, ako ne znate jezik, ako se družite samo sa našim ljudima, naravno da će vaša Kanada biti potpuno drugačija od moje Kanade i naravno da ćete se učauriti i naravno da nećete uspjeti i onda ćete biti nezadovoljni. Imam još jednu stvar da vam kažem i to je kraj priče, a to je. Bili smo skoro u Vancouveru, nabavljali smo hranu u našim radnjama. Mi smo ušli tamo i ja sam nekako, ja ne idem u te srpske radnje jer su mi daleko.
i da živim u Burnabiju ili Vancouveru, ja bih sigurno češće išla i navikla bih se verovatno na to što sam tamo videla. Prvo mi kad smo ušli tamo, nas su svi gledali kao da smo pali s Marsa. A drugo, taj profil ljudi koji je tamo, čast izuzecima, pozdravljam jako puno jednu radnicu iz jedne naše prodavnice, koja je predivna i stvarno je divna žena, ali ono što sam ja videla i ono što sam ja zaključila, otešli smo u 3-4 radnje i kada smo se vraćali, ja sam rekla Srđanu, definitivno cijelu Britansku Kolumbiju drže ljudi koji su došli 90-ih. I to je normalno. Oni su tu već 30 godina i to je sve ok. Ali ja mislim da je vreme da malo dođu ljudi koji su intelektualno na višem nivou, na tome radim i presrećena sam zbog svojih studenata koji su u Vancouveru, u Burnabiju i to su ljudi zaista koji mogu svašta da naprave u Kanadi. Ponosna sam takođe na ljude koji su došli na radnu dozvolu preko nas, zato što ja kada komuniciram sa nekim, ja odmah shvatim s kim imam posla, koji je to profil ličnosti, kakav je taj čovek. Tako da, cijelu Britansku Kolumbiju, a čini mi se, mi živimo u Britanskoj Kolumbiji pa zato to pričam, ali verovatno je to u pitanju i Ontario i sve ostalo, znači drže ljudi koji su ovde 30 godina i to su ljudi koji više nemaju predstavu o Srbiji, o Bosni, niti o bilo čemu. I to su ljudi koji su na neki način u glavama ostali na istom nivou. I to mi je krivo. Mislim da nisu napredovali i ono što sam ja videla, ja sam stvarno bila, mislim, ja ne smatram sebe nekom gospođom, daleko bilo. Znači, i kočijaš sam, i bezobrazna sam, i mislim, ne znam kako da vam kažem, verovatno ste me do sada upoznali i jednostavno nemam tu stegu šta ću reći i ko će šta misliti o tome što sam ja rekla. Jednostavno zabole me. Tako da i Kanađani su to primijetili, komšinica mi je rekla, wow, ti si baš ono direktna, but I like it. Jer kad se desi ovde požar, nije požar, nego je neka pukla cev po Ediji, pa su dolazili vatrogasci. Ja sam nešto izjavila, ona me oko pogledala šokirano, kako ja to pred svima izjavljujem tako, otvoreno neku stvar. I ona meni kaže, wow, ti si baš direktna. Ona je iz Portugalije. Baba, mislim, ono, ima preko 60 godina. Kaže, ali meni se to sviđa. Tako da, nisam ni ja neka, ali, negde gledam da se obrazujem, da učim, da upoznajem ovu zemlju u kojoj sam. Ja ne živim više u svojoj zemlji i ja želim da upoznam ovu zemlju. I ja želim da upoznam ove ljude. I ne želim da imam predrasude o ovim ljudima. Jer opet vam kažem, s početka priče, kako bi mi odreagovali da smo mi Kanada, i da nam dolaze raznorazni imigranti. Neki vam se sviđaju, neki vam se ne sviđaju, neki su ovakvi, neki su onakvi. Ovde dolaze i Kinezi, i Indici, i Evropljani, i crni, i beli, i žuti, i... Jel me razumete? Ovde nikada nećete osetiti taj loš osjećaj da vas neko gleda kao nižu vrstu. Nikada. U zemlji u kojoj bi me prvi čovek pogledao kao da sam govno, da ne kažem, ja bih napustila tu zemlju. Ja jednostavno to ne bih mogla da podnesem, zato što sam ja takav tip čoveka i to je to. Jednostavno ne bih mogla da podnesem to i to je ono što me ovde oduševljava. Tako da ljudi, nemojte da pljujete tamo gde živite dobro, tamo gde vas ljudi poštuju i cene. A znate šta smo, šta bi mi trebali da budemo za njih? Dno. Neki tamo fizikalci koji su došli ovde da zarade siću
jer mi realno zarađujemo siću naspram Kanađana. Tako da malo stavite prst na čelo pre nego što bilo šta kažete loše. Opet kažem, predivnih naših ljudi ima, ja ih poznajem i to mogu da ih nabrojim, boga mi, 20 ljudi koji su nam pomogli, izašli u susret i da nam nisu pomogli, koji su dobri ljudi, znači koji su jednostavno normalni, imaju normalne stavove, normalne priče i sa njima uvek možemo da se družimo. To bi bilo to od mene. Uporedite malo, razmislite malo, zato, pogotovo oni koji su ovde, razmislite malo o čemu pričate. Jer ne znate jezik, radite bedan posao i vi se kurčite kao da ste vi mnogo pametniji od nekog ko je rođen u jednoj zemlji koja je prevelika, prebogata, u kojoj postoje šanse da uspete da uradite nešto od svog života i da budete srećni i što je najbolje od svega, da vašoj deci sutra bude bolje, jer mi smo zbog toga i došli. Pored toga da i mi malo proputujemo, da vidimo sveta i da uživamo malo u izobilju i financijskom i da nam, da se lakše prosto diše i da možete da kupite sve što želite, mi želimo i našoj deci da obezbedimo neku sigurnu budućnost. Jer u Srbiji je ne bi imali sigurno, to 100%, to svi znate, znači budućnost u Srbiji je neizvesna, nebudućnost, svaki dan je neizvestan u Srbiji, kao što vidite na osnovu vesti, na osnovu onoga što se dešava. Razmislite malo i cenite ono što imate, jer možete vrlo lako da izgubite to, a onda ne znam šta će biti. Puno vas ljubim i pozdravljam, želim vam sve najlepše u 2023. Želim da ostvarite svoje ciljeve, želim da me pozovete, želim da vam pomognem da dođete. Svi oni koji su zainteresovani, znate već celu priču, javite mi se, imam poslove, mogu svakome da pomognem ko želi sebi da pomogne. To je glavno. Znači, to je glavno ono što želim da kažem. Nije bitno šta ste, nije bitno da li vam je profesija tražena. Ukoliko vi želite sami sebi da pomognete, ja ću vrlo rado da vam pomognem. Malo sam preterala. Ljubim vas. Ćao.